zvona su se čula gotovo čitavog dana. Verni narod kaže kako bi oterala kišu. I zaista, tog dana kiše nije bilo u selu Labukova. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj sluge Bože, smo rekli ime ili nismo? Neka se zove Ilija, ako da Bog po svetome Iliji, i Paraskeva, ako bude devojčica. Ustanite. Gospode Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Tesan parking, stotine duša iz različitih krajeva Srbije na noćenju. Svi oni došli su duboko verujući da će im se dogoditi neko čudo. Ili da bi zahvalili Bogu na čudu koje im se već dogodilo. Dobili smo prvu informaciju da s medicinske strane da ne možemo da imamo ovo decu. Onda smo došli u manastir gde nam je otac Varnava čitao molitve, gde smo se i mi molili. I tako je Gospod uslišio naše molitve. Nakon 5 godina čekanja, moleći se za jedno, dobila je 3 dece. Što je medicini bilo nemoguće, to Bogu nije. I to je nešto u što Danijela čvrsto veruje. Ne samo ona, već i stotine drugih ljudi kojima nije bilo teško da prevale dugačak put i odvoje ceo dan da bi došli na ovo za njih sveto mesto. Posljednji dan plotio i poživao radi spasenja ljudskoga, jezikilom osuzama primio bolestničke postavljene, produžio život 50 godina, kao što si preko proroka Jeliseja očistio gube sredinice vaskesao. To nam, Gospod nam daje smirenje, znači daje nam da shvatimo šta je suština života. Znači, ako nam ne da porod, nije kraj. Od 2013. godine smo, negde početkom 2013. godine smo prvi put došli na preporuku prijatelja koji su isto tako dobili decu, a nisu mogli, sa medicinske strane, kao ja i supruga, nismo mogli da imamo dece, pa su nam oni preporučili. Došli smo tu, mi nismo znali mnogo o veri, znali smo šta je priče, znali smo šta je liturgija, ono osnovno znanje. Ovde nas je otac Varnava uveo u veru onako kako treba i naučio nas je da budemo i strogi prema sebi, da verujemo ono što, da verujemo da će to čudo da se desi, i to se čudo na kraju desilo posle 2 godine, ajte, godinu i 7-8 meseci. Molitva, čvrsta vera i čudo. I to Božije. To je sve što je bilo potrebno da bi se Nikoli Đorđeviću i njegovoj supruzi ispunila želja. Rodio se sin Simeon. To je bio prvi susret sa nekim kog nikad nismo znali. Ali on nas je nekako uveo u tu priču, ceo dan smo bili tu, pričali, ispričali šta sve treba da radimo, šta sve on očekuje od nas, šta sve Gospod očekuje od nas, kakvu žrtvu, pa samim tim i on. I onako nas je uveo u tu priču na kraju da kad smo pošli, nam je rekao, nemojte da brinete, bit će to sve u redu. Ako u čuda koje se ovde dešavaju nisu verovali do tada, jednom su svedočili svi oni koji su se u noći u oči Spasovdana našli u blizini ove crkve. Kako kaže Gospod, kad hoće nešto da vaskrsne, Bog vaskrsne. Ona je umrla. Dok su bili oko nje, Bog je dao da sve jezik izvadili i Božja molitva u tom momentu ništa. Samo sam rekao da ne paničimo, da se samo Bogu molimo. Svi smo se molili i svi koji su spavali, verujem da niko nije spomenuo tog momenta na molitvi svoju porodicu ili svoj problem. Svi smo vapili Bogu da Bog da čudo i da Milena ostane živa. Milena je ostala živa, zvali smo lekare da dođu, srce je dobro, ali kad su je odveli u bolnicu, čuli smo izveštaj, rekli su nam Milena ima rak u mozgu. I taj problem je mnogo stvarao, nije ni znala. Umro je muž pre godin dana, ali ja tvrdo verujem u Gospoda da će Bog dati da ozdravi. Ovo je iguman Varnava Nikolić, čovek zahvaljujući kome su manastir Svetog Arhangela Gavrila i Vaznesenja Gospodnjeg postali duhovni centar ovog dela Srbije. Kao što se dešavaju čuda u manastiru Tumanu, gde je Sveti Jakov iz Osim i u svim našim svetinjama i manastirima, Bog čini čuda. A naše je da priđemo čista srca.
Bog ne traži titule, fakultete i mitre. Bog traži srce. I ako ja srcem priđem Kristu i vi, Bog će nam dati. Ali nekada imamo da čekamo nešto što tražimo, jer Bog želi da vidi da li smo mi i da li mi hoćemo da vidi naše trpljenje. Rodom iz Iriga i jedan običan grešnik, kako sam kaže, ali ipak toliko omiljen među pravoslavnim svetom. Jer oni koji dolaze do ovog manastira kažu, veruju mu više nego svojim očima. Pa otac Varnava je jedan veliki duhovnik. Njegove molitve koje on sprovede u delo, to mora da izmeni 100% situaciju kod čoveka. Znači, bez obzira o kakvim stvarima se radi, da li je to neka bolest, da li je to ljudi koji nemaju dece, sve to tim molitvama se dobije i sve su to ovi ljudi ovdje. Nije to moj uspeh, ja sam samo monah. Ja sam očeo jako mlad u manastir. Ja nisam imao ništa da dam, dao sam svoj život, dao sam svoju mladost crkvi. I kad bi se rodio, i opet bi bio monah. I samo onako kako Hristos kaže. I nikako drugčije, ni levo, ni desno, ni gore, ni dole. On je veliki human čovjek koji je za vreme korone, koja je taj narod dovela u jednu bezizlaznu situaciju, ljudi koji nisu imali hleba da jedu, on je i sve te ovo što narod sve to stvori, donese, pokloni, da, on je sve to svakoj kući nosio i dao. Što brašna, što pirinca, što šećera, što kafe, sve ono što je Bog dao. On je to sve poklonio do zadnjeg onog što je dobio. Na kraju sam ga pitao, kažem, oče, je li nešto ostalo za vas? Kako se zove? Olga. Gospode, ovaj krst lik Olgi, da prohoda i da ozdravi u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u sve vekove vekova. Čekaj sad da vidimo, ne možemo? Sada, Kriste Bože, nastavi ovdje da stoji malo kod ovog groba, tu je grob. Tu, stavi je. Tu kod tog krsta. Tvojim svetim imenom se koji si blagosloven. Zahvaljujući igumanu Varnavi i ljudima koji na ovo sveto mesto dolaze već godinama kako bi zahvalili Bogu na čudima isceljenja i ozdravljenja, manastir Vaznesenja Gospodnjeg ponovo je oživeo. Svetinja iz 4. veka koja je nekada bila mitropolija, jedan je od stotinu manastira na ovom potezu koji je, uprko svemu, ostao sačuvan. Manastir, ova je velika svetinja i nikad nije zamro što se tiče sela i naroda. Uvijek je kolač lomljen. Narod i ranijih godina pre mog dolaska 2004. godine, kada je ova svetinja, narod zatražio da obnovimo ovu svetinju i selo sa mnom zajedno, po blagoslovu patrijarha, bilo je da se natkrije jedna crkvica i to je bila ova. Po blagoslovu Božijem, ne samo da smo obnovili malo manastir i put, mi smo uspeli da sagradimo novu crkvu. I zahvalnosti ljudi koji su dobili decu, koji su dobili iscelenja, kome je Bog dao. Među mnogobrojnim ljudima koji pod okriljem ove crkve traže svoj spas, našao se i Dragan Stanković, koji je zbog karcinoma pluća 2017. godine nekoliko dana bio u komi. Kao svaki pravoslavac i hrišćanin, pošto sam ja bio u bolnici, zamolio sam mog oca da ode do oca Varnave, da ga zamoli za jednu molitvu. On je mom ocu doslovce rekao, Kosta, idite kući, pa dođite sutra, vaš Dragan danas neće biti operisan. Tako je bilo, tog dana se desilo što se desilo u bolnici, ja nisam bio na, skinuli su me sa programa i sutradan sam operisan, ali sutradan na molitve je mom ocu rekao, bit će teško. I zaista je bilo teško. Dragan je nekoliko dana bio u komi. Ali baš kao što je otac Varnava rekao kako će biti, uspeo da dobije najtežu životnu bitku. Dragan sada redovno planinari i doživljava stvari sa kojima se ranije, kako tvrdi, nije susretao. Mesto koje se zove Ostrčuk, na njemu je postavljen krst. Ja sam to slikao telefonom i došao. Posle sat vremena mene drugari zovu, znaš li ti šta si slikao? Slikao sam Ostrčuk, ne kaže, slikao si Belog anđela.
na mesto krsta stoji beo anđel. Kako smo rekli da bude ime? Grigorije Grdon. Njegova misija ovde se ne završava. Možda će mu u nekom budućem periodu ponovo svedočiti otvaranju i obnavljanju nekog novog duhovnog centra. A njegovim rečima možda samo jednom. Bog čini čuda, a na nama je da nikad ne odustanemo. Imamo mi još neke svetinja i manastira koje obnavljamo. Imamo čak i katakombe manastire, ali patrijarh iznenada umre. Te manastire nismo još otkrili. To je po blagoslovu Irineja, rekao je da nije vreme da ćutimo. Kad će Bog reći da se ti manastiri otvore? To su prvi rani hrišćanski manastiri kad su u zemlji rađeni i sakrivani.